Direktore, jutros kad smo se videli, dobro jutro mi je nekako zvučalo kiselo. E sad ovo dobar dan zvuči malo bolje. Tako je, tako je. Gospodine Neso, jutro smo imali problema, sve osnovne škole u Pirotu su imale mailom dojave o podmetnutoj bombi. Mi smo naravno svi reagovali po procedurama koje su nam naložene još ranije, smo bili upoznati sa tima i svi imamo taj pravilnik o bezbednosti, o dojavi od bombi, požara i tako dalje, imamo plan evakuacije, imali smo i malo sreće da je ta dojava bila rano jutro su 10 do 7, tako da učenici nisu ni bili ušli u školu, evakuisali smo domare, stručnu službu i svi su bili bezbedni, učenici su vraćeni kući, tako da nije bilo nikakvih problema. Imali smo dežurne na prilazu u školi, tako da je odreagovano sve kako treba. Policijska uprava Pirot je na vreme poslala svoje službenike koji su obezbeđivali školu. Posle toga je stigla i antiteroristička jedinica koja je malo pre završila sa pregledom i konstatovano je da je škola bezbedna, znači nakon dojave bombi. Upravo ćemo poslati obaveštenje školskoj upravi, medijima, obavestit ćemo preko kanala i roditelje i decu, tako da će se nastava u popodnevnoj smeni odvijati regularno, dok će učenici prepodnevne smene koji su se vratili svojim kućama u toku popodneva imati online nastavu. Čuo sam od kolega da je završen pregled i u muzičkoj školi i u školi 8. septembar. Mislim da je u toku pregled i u osnovnoj školi Duško Radović i u školi Vukaradžić, tako da će, mislim, vrlo brzo sve škole imati ove informacije i da će sve škole najverovatnije krenuti regularno u drugu smenu. Direktore, vi ste bili pravi primer kako treba sarađivati s medijima. Ja vam se mnogo zahvaljujem jer mi smo na istom zadatku da obaveštavamo... Naravno. Mi smo sve pre svega u službi naših učenika i roditelja. I vi i mi, tako da evo informacija da ponovimo, deca druga smena. Idu regularno u nastavu, dolaze na nastavu, sve je bezbedno, nema nikakvih problema. A ovi koji su prepodne izgubili, odnosno... Znači, rekli smo, deca i učenici iz prepodne smene koje smo vratili kućama imaće u toku popodneva online nastavu preko platforme koju je škola odabrala. Šta kažu iz školske uprave, malo pre su vas zvali? Pa iz školske uprave naravno zvali su, treba da i njima pošaljemo obaveštenje da je sve u redu, da je bezbedno i da ukoliko nema nikakvih problema da treba da nastavimo regularno sa drugom smenom.